Dragi moji, evo da podelim nešto sa vama. Pre nekoliko nedelja, kad sam gostovao u Istri, dobio sam od jedne divne devojčice, Anastazije, ćerke Kristine Bulešić, koja se također bavi ovim stvarima kojim ja, a kako bi to nazvao, čime se mi bavimo, pa kaže ovde, narukvica koju sam dobio od te devojčice Anastazije, kaže, probudi dobro u svijetu. I valjda to radimo. Vidite ovdje, podebljeno je budi ili budi. I malo pre, na seminaru sedmodnevnom, zapravo u Natari, pričao sam svojim seminarcima i zapravo dušama koje su imale poverenja da mi ukažu da bih nešto o životu mogao ja kao da im ispričam. I govorio sam o nekim situacijama kada, kako čovjek kada dođe u kontakt sa prirodom, kada on probudi svoju prirodu, on je u komunikaciji sa svom ostalom prirodom i priča isti jezik sa njom. I onda on može da čuje prirodu i ona čuje njega. I tako pričao sam o nekim situacijama kada sam na neki način komunicirao sa, ne znam, pčelama, bumbarima i tako dalje. I ja bih im samo rekao, ej, molim te, uradi tako i tako ako možeš, ili baš mi treba, znaš, ako možeš da se malo smiriš, da te slikam i tako dalje. I pred nekoliko minuta u svojoj kuhinji naiđem na ovu veličanstvenu buvamaru. Do moje kuhinje mora da se pređe 6-7 metara od svakog prozora i svakih vrata. I evo, među vremenu ona je došla nekako baš na ovu narukvicu, pa sam želeo da to podelim sa vama. I evo je ovdje, sve vreme mirno stoji, evo sad je počela malo da se mrda. Nekako baš je izabrala lepo mesto gdje će da bude sa svem ovom našom porukom. Šta bih vam rekao? Hajde da iskoristim ovaj trenutak. Apsolutno nije bilo nikakvog plana za bilo kakav video. Ali evo, kad smo već ovako nešto napravili, šta da vam kažem, da vam poželim divan dan, da vam poželim duboki mir i da lagano danas usporite, ako je moguće, kad god imate trenutak da se malo zaustavite i primetite veličanstvenost života. Da primetite veličanstvenost života, počevši od sebe, od svog tela, od svojih organa, svojih očiju, ušiju, ruku, nogu. I ako vam je teško na to da primetite, jer razumijem, nekada vam je baš teško, muči nas ovo ili ono, evo vam jedan mali primjer kako možete sebi da pomognete i drugačije da sagledate svoj život. Ako mislite, recimo, da vam nedostaje novac ili nešto drugo, da biste trenutno bili koliko toliko zadovoljni svojim životom. Kaže, jednom prilikom, ljudi su rekli, kao, ne znam tačno gdje je to se desilo. Kaže, kad bih samo imao pare, pa bi bio srećan. I ja sam u to vjerovao nekada, znate. I kaže neki čovjek, kaže, dobro, evo, kažeš, zamisli sada da ti mi damo, ne znam, milijardu dolara, a tebi samo da, kaže, odsečemo ruku ili nogu. Samo da se odrekneš svojih ruku ili nogu ili očiju ili ušiju i kaže, jel u redu, kaže, evo, 2 milijarde, 10 milijardi, 100 milijardi. Kao, šta fali, znaš? I gotovo niko, ja verujem da gotovo niko, ne bi se odrekao bilo kog dela svog tela, pa makar, što kaže moj prijatelj Rajko, palca, ne bi se odrekao, ono, ne znam, da zarad tako nečega. A šta to govori? Ne da su pare loše, ili da su one, znači, ili bilo šta što imamo osjećaj da nam nedostaje, nego da smo mi toliko veličanstvena i moćna i vredna bića, kreirana po slici i naličju Božje, da, kada nam tako nešto neko postavi kao pitanje, apsolutno odmah postanemo svesni koliko vredi jedan naš prst, a kamoli mi kao čitava, kao duša koja se smestila u ovo veličanstveno ljudsko telo. Eto, to je negde kao poruka za danas, znači, nevezano sada sa bilo čim, šta god je to da imate osjećaj da vam nedostaje, u redu je. Možete raditi na tome da pred sebi pružite osjećaj koji vam je potreban, ali znajte da možete sebi da stvorite šta god vam je potrebno. Eto, želim vam čaroban dan, okean ljubavi i radosti i za kraj
žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti i volim te. Pozdravljam vas puno, uživajte i to je to. Ćao!